ne može da se pomiri sa istinom. Anabela Atis bila je potpuno utučena zbog ponašanja njene ćerke Lune Đegani i bivšeg muža Gage Đeganija prema njoj. Naime, kako je poznato, Anabela se večeras bori protiv Ivane Krunić i Nikole Rozovića za opstanak na velelepnom imanju, a ono što je Atijasovo pogodilo jeste što joj ni ćerka ni Gage nisu doneli ništa da jede. Donao mi je bane, donala mi je matora, ej, sa njom sam bila na krvi nož, što govori o njoj, i Đedović. Lune nema da pita da li njenoj majci treba hrana. Ej, Luno, da nije bilo banete njegovih sendviča, majka ne bi imala šta da ti jede, rekla je Anabela. Detaljnije o ovome možete pronaći na zvaničnom YouTube kanalu Zadruge.